Sad pričamo o mladima, i tekako važna tema. Dakle, eksperimentisanje mladih sa alkoholom, psihoaktivnim supstancama i kockanjem poslednjih godina sve više i brže otvara put ka bolestima zavisnosti. Adolescencija je istovremeno najproblematičniji i najzdraviji period života. Koliko je važna uloga roditelja i odrastanje u zdravom društvu, reći će nam doktorka Miroslava Vučetić-Ćirić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, pozdrav vama i vašim gledaocima. Šta možemo da izdvojimo kao prvi znak da nije sve dečija igra kada su u pitanju alkohol i droga i kako da prepoznamo te prve simptome, kako reagovati u tim momentima? Da. To obično bude negde u tinejdžerskom uzrastu. I zaista bih se nadovezala na ovo što ste rekli, jeste u poslednje vreme značajan porast generalno bolesti zavisnosti, a na tom uzrastu o kom mi pričamo, prije svega kada je alkoholizam u pitanju, jer to je nešto što im je najlakše dostupno. Ono što su možda prvi neki signali da nešto nije okej, jeste negde da tinejdžeri u tom, odnosno mladi koji počinju da koriste alkohol, negde pokazuju drugačiji način reagovanja, pre svega u porodici, jer tako, to je ono što je nama nekako najuočljivije. Recimo, postaju znatno češće kraćeg fitilja, odnosno impulsivniji, ili pak pokazuju veći bunt nego inače, dobro znamo inače u tinejdžerskom uzrastu je izraženiji taj bunt. Da, nego će reći to je normalno, ali u suštini treba naći... Da, znači do neke mere jeste za taj period normalno, to je uticaj hormona i svega, tako suočavanja sa svetom na neki drugi način oko sebe, ali negde pojačan taj, pojačan impulsivnost, pojačan bunt ili pak potpuno povlačenje mlade osobe u svoju sobu, sa društvom, izbjegavanje komunikacije sa roditeljima. Znači, roditelji koji to usluškuju u svakom slučaju mogu na neki način uglavnom primetiti. Jer sad, većina mladih naravno proba alkohol i negde probati okej, sad do koje mere, šta i tako dalje, to je sve nešto o čemu se priča ranije. Koja je tu prava mera, kako da postoje te zablude i to nekako kako se mladi zaluđuju time da samo da probam, samo još ovaj put, pa onda podele na lake, teške, droge i slično, što zapravo je samo jedna velika zabluda. Sve je potencijalna opasnost. Sve je potencijalna opasnost, ali tu negde i roditelji, a i društvo, pogotovo na tom uzrastu društvo, igraju vrlo značajnu ulogu u smislu kada je okej probati alkohol, do koje mere je okej popiti malo alkohola. Znači, a što se tiče droga, to je već onako jedna ozbiljnija priča, a pogotovo kada se ulazi u to kao neka samo ćemo lake i tako dalje. Da, treba vratiti pažnju upravo i na društvo. I naravno, uloga roditelja je ključna, ali i društva. Znamo koliko su mladi u tim nekim godinama povoljljivi. Nekako šta drug uradi ili drugarica, to hoću i ja i to tako nekako redom krene. Samo da bi neko bio prihvaćen u društvu i slično, pa otuda možda i raznorazni ti porodi. Jeste. Taj uzrast je u tom smislu je veoma im značajno društvo. I recimo, pošto kao psiholog i psihoterapeut već jako dugo radim sa roditeljima koji imaju upravo, a i sa njihovim mladim, odnosno tinejdžerima, koji se suočavaju sa ovom problematikom, mogu vam reći da je jako puno tu porodica bilo koje su funkcionalne, ali u nekom momentu tinejdžerskog perioda su deca povučena društvom, skliznulo u tako nešto, ali ako je tu dobro postavljen temelj, ako se s decom radilo, ako se dobar odnos stvarao, veze i tako dalje, onda je dete negde lakše iz svega toga izvući i vratiti ga na pravi put. Tako da, da, bez obzira na značaj porodice i funkcionalnost porodice, u tom periodu je društvo i naravno van nastavne aktivnosti koje dete ima osim škole, pre svega mislim na sport i neke druge prioritete, hobi i tako dalje, veoma, veoma su značajni. Znači, taj smer gde će dete kanalisati tu neku svoju energiju. Deca u to vreme mogu da imaju i druge probleme da budu sa prihvatanjem u društvu. Tako je, šta je zapravo cool? Da li je cool ne biti siromašan, nositi markiranu odeću, biti na taj način prihvatljiv u društvu, slušati istu muziku koju slušaju njihovi vršnjaci, ponašati se na isti način? Kako da se postave u situacijama kada možda nisu isti kao većina?
Da. E pa, znate kako, odlično pitanje. Tu ključnu ulogu igra samopouzdanje i okruženje. Samopouzdanje je nešto što mi detetu od najranijeg uzrasta izgrađujemo, je li tako? I samopouzdanje je to koje će negde izdominirati kod deteta na tom uzrastu, da dete kaže da, ja sam takav i takav i volim to i to, znači ti, ja se razlikujem od tebe, ali svejedno što se mene tiče, ako želiš da me prihvatiš ovakvog, možemo se družiti. Znači, to je s jedne strane. A s druge strane, moramo ipak reći da jeste, da im je bitno. Bitne su im te sličnosti sa društvom i u smislu ponašanja i oblačenja. Oni se tako identifikuju međusobno, prepoznaju druže. Jeste, oni se identifikuju i do neke mere je to potpuno u redu. Ali onda ovo samopouzdanje koje sam malo pre spomenula je to koje negde utiče zapravo da li će dete negde otići na svoju autentičnu stranu ili će pak otići sa druge strane margine kada se već primeti da nešto nije okej. Tako da do neke mere ta identifikacija je potpuno u redu u smislu pričanja, ponašanja, oblačenja, muzike, filmova, izlazaka i tako dalje, ali onda u nekom prostom momentu kada primeti ta mlada osoba kod drugih u svom okruženju da nešto nije funkcionalno, da upravo zahvaljujući tom samopouzdanju napravi granicu. Međutim, da, na tom uzrastu mladi umeju da budu izuzetno surovi u smislu neprihvatanja dece koja nisu odevena markirano, koji su iz nekih nižih socijalnih stala i to jeste zaista nešto na čemu se onako mora raditi dosta. Da, deca znaju biti veoma surova. Sad spomenuli smo uzore zapravo. E sad, iz vašeg iskustva i dosadašnje prakse, koliko su danas pogrešni uzori i adolescentnima i mladim generalno ljudima? Dakle, imamo baš priliku takvu da sve više je pogrešnih uzora i da su pogrešne vrednosti u fokusu. Jeste. Apsolutno se slažem. Kod nas već duži period postoji taj neki promen, odnosno ne bih rekla poremećaj moralnih vrednosti i uzora. Znate kako, već od, kako da kažem, žalosno je ono što već recimo vrlo često od same porodice, deca kada gledaju roditelje koji su im završili visoke škole, koji su puno radili čitav svoj život, davali neki svoj maksimum, pa kako recimo oni sada u nekom segmentu finansijski žive, a kada pogledaju neke svoje drugare, čiji roditelji ni blizu u tom smislu nisu postigli, radili na sebe, nego su na neki brz, lak način stekli novac. I to je ono gde tinejdžer donosi zapravo neku odluku kojim putem krenuti dalje. Znači, može se u nekom momentu libiti i na ovu stranu koja nije okej, ali opet temelj i vaspitanje i uticanje godinama i godinama nekako ipak u takvim funkcionalnim porodicama dete izvede na pravi put. E sad, što se tiče uzora iz medija, to je vrlo upitno. I tu, opet ja kažem, nekako od najranijih nogu moramo kanalisati šta je to, koliko možemo, šta je to na što se dete usmerava, šta gleda, šta prati. I negde da mu mi zapravo kroz neke stvari, ljude oko nas, kroz neke zajedničke od crtača pa preko filmova, posle kad zajedno gledamo sa detetom, tako objašnjamo šta je to okej, šta nije okej. Šta jeste trenutno okej, šta im se sviđa, neki sjaj i tako dalje, ali šta za u perspektivi nije dobro. Tako da i šta je lažni sjaj, a šta je realnost? Da, imamo i društvene mreže koje su potpuno jedna lažna slika svega. Jeste, potpuno jedna virtualna slika koja zapravo može koliko doneti dobrog, jer sve te društvene mreže su okej do neke mere. Znači, kada se prosto koriste na određen način, ali već kada se krene negde preterivati i kada krene da im to postane negde život, da. E, to je onda problem, ono što za u perspektivi za njih. Ovo je zaista preopširna tema i mogli bismo da pričamo o ovome mnogo duže nego što smo odredili, ali imate li, eto, za kraj ovog kratkog razgovora neki generalni savet kako roditelji da pristupe deci u ovim momentima i kako deca koja nas gledaju da reaguju? Da. Pa ono što bi samo ovako ukratko rekla, jer imam potrebu da osim ovih zavisnosti koje smo naveli, da kažem da se u poslednje vreme sve češće javlja zavisnost od interneta i da se upravo sve više roditelja, a i mladih, javlja nama terapeutima zbog prevazilaženja istog problema. To prosto negde imam potrebu jako da kažem, jer uz alkohol mi to i droge sve češće nekako u poslednje vreme ide. Što se tiče nekog generalnog saveta, kada je u pitanju mlađi uzrast,
Tu prosto negde znamo da vaspitanje jednako, jeste jednako 50% ljubavi, ali i 50% disciplina. Da. I da uvek u svakom momentu moramo znati šta, koja su to neka naša ciljevi i očekivanja od deteta na tom uzrastu, šta je to što pohvaljujemo, nagrađujemo, šta je to što kritikujemo, šta kažnjavamo, a šta je to ove što su granice. A na kasnijem uzrastu, o kom smo malo pre pričali, što se tiče nekog generalnog saveta, rad na odnosu, disciplina opet, granice i ukoliko prepoznamo neko problematično ponašanje, nikako to ne ignorisati, nikako to ne potiskivati, znači negde pričati o tome, raditi na tome i na kraj krajeva imamo zaista puno stručnjaka koji se bave time i kojima se treba obratiti i zatražiti pomoć, jer na tom uzrastu i godinu dana čekanja, kao neka, nije to ništa i tako dalje, može mnogo veći problem odvesti. Odlično. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. Treba da nam se jave svi koji imaju neki problem. Hvala.